U našem narodu važi pravilo praštaj da ti bude oprošteno, tako i nas dvoje, mislim, šta? Posveđali se, pomirili i šta sad, mislim, šta je tu vanzemaljsko, što smo se mi posveđali i pomirili, pa svađa se u kući svaki dan po neko, najbliža familija, pa se pomire, pa šta sad? A ne nas dvoje, prvi put se sreli pod istim krovom. A psihologa sam čula kad je rekla, oba dvoje jaki, oba dvoje lideri. Vođi klanova. Vođi klanova. Sad zajedno. Sad zajedno, vrati. Vođi klanova su together sad, jer.